Da, ono što nam je drago da se danas srećemo sa Mirkom Belušićem. I meni je drago, eto, kada je vama drago, onda je meni srce još onako puni. Evo, gledali smo te u realitiju ranije, naravno, znamo i za pesme, naravno, od ranije. E sad, da li ima nešto što Mirko sprema, nešto da nas iznenadi novo? Pa, moje možda tek tamo naredne godine, tamo recimo u junu mesecu, ali do tada, za moje kolege, dragi. Ovo što je sada, da kažem, najsvežije, što će biti najaktuelnije u narednom periodu je novi Milekitić, recimo to. E, to je ono što bi, što volimo i da čujemo. Jel još nešto možete da nam otkrijete ili... Pa, reći ću vam da je prva pesma spremna, prvi spot je spreman, izlazi 2. decembra, pesma se zove Bahata i to će biti definitivno ultimativni hit. A mogu da najavim jedan novi projekat, to je mladi pevač, Markan se zove, pesma je već izašla Robija, tako da ljudi već u principu imaju prilike da to sve već vide i čuju i putem medija u Srbiji i putem interneta na socijalnim mrežama. Tako da, jako sam ponosan na njega, on baš sve nekako pažnje i nade ulažem u njega, tako da mislim... Pa i mi mu želimo puno sreće, nadamo se da ćemo se i sa njim sresti uskoro. Hoćete sigurno, hoćete. I hvala puno na ovoj ovako kratkoj izjavi. Hvala i vama. I ako može na kraju pozdrav za plaće sestve medija Zrenjanin i novogodišnje čestitke. Može. Želim vam sve najbolje u novoj godini i veliki pozdrav za sve pratioce SV Medija. Vaš Mirko Garić.